Sad si posle svetske titule, kada se Srbija okupio se možda u najzahtevnijoj sezoni, da kažem, pred olimpijskoj, već 21. kreće Liga nacija, bio sa Holandijom, od 2. do 4. avgusta kvalifikacije za olimpijske igre u Poljskoj, bili sa Poljskom, Porto Rikom i Tajlandom. Odmah potom, neki 15 dana kasnije, počne igra na Tirana na Evropskom prvenstvu i svetski kup. Najtrofejniji svetskih trenera u svetkom sportu, selektor za kada se Srbije, gospodin Zoran Pević, reći nam kako napraviti strategiju i izdržati se ovo. Iznenadili ste mi sa tih 7 meseci, mnogo je brzo prošlo, ali kao i svake godine, definitivno da raspored taj neki koji nam pravi Svetska federacija, ajde u najmanju ruku da kažemo nije human i praktično je nemoguće da svi igrači igraju praktično sva takmičenja, tako da sigurno da ćemo napraviti neku varijantu da pojedini igrači odigraju ono što je najbitnije ove godine, a to su sigurno kvalifikacije za olimpijske igre pre svega, onda naravno i evropsko prvenstvo. Liga nacija će nam ipak poslužiti da probamo neke mlađe snage, da vidimo koji su to igrači koji mogu u nekom narednom periodu da se priključe reprezentaciji, da na kraju krajeva neke mlade devojke koje nikad nisu bile u reprezentaciji vide i osete celu tu atmosferu i način rada i sve drugo. A što se svetskog kupa tiče, to je već malo daleko i za to ćemo se dogovoriti kasnije, tamo negde u avgustu mesecu, verovatno kako i na koji način sa kojom ekipom ćemo igrati. Sigurno da, kažete, najzahtevnija sezona. Ne znam da li je najzahtevnija, jer praktično svaka je ista. Ogroman broj takmičenja, ogroman broj utakmica. Devojke su ove koje su tu završile, većina njih sezonu pre dan, dva, pet, tako da nemaju odmor. Neke koje nisu tu, njima sezona još uvek traje. Tako da zaista će biti vrlo teško i oporaviti ih i dati im sigurno neki period odmora i na kraju krajeva spremiti ih za ta neka najvažnija takmičenja. Međutim, kako smo to do sad uspevali, nadam se da će i sada isto biti. Na kraju krajeva sve zavisi od njih, koliko one budu spremne, koliko budu raspoložene, do toga će zavisiti naš rezultat. Ali vidimo što je prioritet ovih 13-14 dana do prvog meča sa Holandijom u Ligi nacija. Vrlo je teško reći, iskreno, zato što treba prvo videti stvarno u kakvom stanju su devojke. Videti koje su to devojke koje mogu uopšte da igraju taj prvi vikend. Moja je želja da većina igračica koje su bile na svetskom prvenstvu učestvuju na ovom prvom turniru. Ipak se igra u Beogradu, sigurno je da mnogo ljudi iz Beograda i Srbije žele da vide te devojke na terenu posle osvojene titule prvaka sveta i probat ćemo zaista da igramo u najkompletnijem mogućem sastavu. Koliko će to biti moguće, vidjet ćemo, a za kasnije, za sve turnire posle Beograda, sigurno će sastav biti, ajde da kažemo, šarenovit. Hvala.